Ćao zdravike i dobrodošla u moj novi vlog. Ima nešto lepše od kišnog ponedeljka. Kao što vidite, još se nisam razbudila i izgledam kao da me popova izbacila u najmanju ruku. Ali dobro što je tu je, već kasnim. Izašla sam prošten time i noru. Treba da odem u prodavnici i onda se nađem sa drugaricama, tamo ćemo da doručkujemo zajedno. Ali ovo vreme nisam očekivala. Pristojila sam se, ako ništa drugo, kosa mi se razletela od vetra i kiše. Da sam kažem, imam na obrvama onaj Rimmelov gel, samo njega sam onako protrčala kroz obrve i delo mi skroz ok. Ovo je moj make-up look. Sam stavila malo pudera, maskaru, sredila obrve da se upristojim i nadam se da neću mnogo da kasnim. Znači, nisam ni ustala, već sam se morala. Strašno, ali dobro. Ništa, ja dan sam onda kad stignem, jako sam gladnija, dočekam dede. Šta kopaš tu? Timi? Šta tražiš? Timi? Zašto napiješ glavu tu? Napokon sam se setila, opet me ne vidite, ali šta da radim? Da represujem ovaj bronzer u holu, sam vam pokazala kako sam ga urnisala lijepo, zato što mislim normalno, jedno sam ga isprobala sama. Tako da sada ću probati da ga represujem i jedini problem je što, ne znam da li vidite, on je ovako ovalan, znači ovako kao ispupčan i onda je ovaj pan jako visoko i on ima ovaj vening koji će sada da propadne, ali nema veze, ne znam kako ću, jer nije oni klasično kad represujete onako nabijete, što više sad ću probati to da uradim, ne znam da ću ja o tome uspjeti. Da, ishvatila sam da, to jest nisam mogla pronađem alkohol, pa sam uzela Alkoseptol, 70% ima. Mislim, to je valjda razložen samo rastvor, tako da mislim da nije neka velika razlika. Ćemo da vidimo što ću ja to da uradim. Ne znam da li ove lijepo vidite i ne znam da li ste vidjeli dok sam represovala, znači nikad kad nešto represujem nisam toliko polela kao ovaj put, ali morala sam, bukvalno sam napravila kao testo da bih skroz pravila novi oblik, ali evo uspjela sam kao nekako. Ne znam da li, opa, da li vidite. Dalo mi da mnogo manje ima proizvoda, ali ne znam, možda griješim. Treba ćemo onako dosta vremena, mislim, da se osuši, da ovo sve ispari. Zašto sam ga baš ozbiljno polela, ali dalo mi ok. Trudila sam se ovako po ovim ivicama i svod ovde da lepo obrišem i da ga lepo ukalopim, tako da ono kao deluje ok. Naravno, nikad ovo neće biti savršeno ravno i mene to nervira, ali nema šanse. Inače, htjela sam vam pokažem lak, samo da ga uzmem. Evo ga, skinula sam gel inače sa noktiju zato što, kako se zove, Milica trenutno je u fazi renoviranja. Moji nokti su već bili zreli za korekciju. I ušao mi je vazduh malo u jedan, već sam ih imala nekih mjesec dana, s obzirom da imam gel lak, mislim da je bilo više nego dovoljno, tako da sam skinula, nisam ih ošte savršeno namazala, niti šta. Ovaj lak sam pominjala kada sam sređivala kolekciju lakova i sad sam ga prvi put isprobala, kupila sam ga možda prošle godine, verovatno.
Tako je ružan. Ne znam da li vidite koja boja ovako u pakovanju. Kolika je razlika sad i na mojim noktima. Znači, tako je taman. Ne znam, uopšte mi se ne dopada. Mrzim me sad da skidam, iskreno. Nekako ono nekoliko dana pa ću skinuti, ali ne znam da li uspevati video. To imamo ovde ispod svetla. A možda ovako da vidite vi koliko je to drugačija boja. Znači, uživo ovo je kao bež, onako svetlo, njud. Ovo ima nešto zeleno i ne znam da li uspavate da shvatite, ali jako ružan. U pitanju je Evelyn Mini Max. Nijansa je ova 913. Ne vidim apsolutno ništa. Ovo je vlog jedna velika propast, zato što ja samo učim, radim, idem u teretanu i to vam je to. Tako da nema šta posebno da vam snimam. Pre neki dan sam išla na dom, malo da se sunčam sa drugaricom, ali nisam to snimala. Manji prekid programa. Uglavnom, obukla sam prvi put ovu haljinicu iz Zare, ne znam da li vidite. Jako mi se sviđa, lagana je, super mi je i mislim da ću da živim u njoj. Ovo leto definitivno. Sada sa drugaricom na piće, malo da se ispričamo, doživamo u ovoj sunčanoj nedelji. Onda me posle čeka učenje. Svinite što sam zadihana, nos mi je zapušen, znači svako jutro se budim i ne mogu da udahnem. Ali dobro. Idem pokažem moje voljene espadrilice, opa, iz Primarka su inače i moram pod hitno da nađem iste takve ili slične, jer ih obožavam. Imamo ovu moju vodenu torbicu iz Accessorize. Ovako izgleda. Red je jedan da se ja mi izgledam kao žensko biće. Danas je jako oblačno, sad idem na ispit, zato sam se kao pristojila. To je moj trik za mentalno zdravlje. Malo sam čudno olovku izgledanila. Uglavnom, htjela sam kažem, ova olovka, znači obožavam je, moram pothitno da nađem još. U pitanju mi Sporty 007, pominjala sam, ali totalno sam zaboravila na njeno postojanje. I sad sam počela ponovo da je koristim. I to mi je najbolja nude. Brown, a nije previše topla, nije previše hladna i može za nas produnjave, tako da ovo loka vam je sve na svijetu. Trenutno sam u akciji i kako da podelim sa vama. Uglavnom. Evo ovako kreće priča. Ja sam, Pavlo je rođen u četvrtak i naručila sam onda kod drugu u Sloveniju, ali on zbog celokupne ove situacije ne može da dođe, tako da je jedva uspao nekako da pošalje taj paket. Sad idem da ga preuzmem i nadam se da će sve biti kako treba. Zadihala sam se. U svakom mogu vam kažem, nos mi je zapušen, ne mogu da dišem. Mislim da ja imam neki problem ozbiljan sa svojim disanim putevima, tako da izvinite što slušate mene koja to radim, ali dobro. Uglavnom, nadam se da ću uspjeti, mi sad se nađem sa drugaricom i krećemo po pakete. Pijemo malo kafu i evo, uživamo u pogledu. Hoćeš da mahneš?
Jovana i ja smo krenule do Rode. Idem duze neke sitnice za Melicin poklon, to ću posao vam pokažem. Jako sam ponosna kako sam upakovala sve. I da vidim neke proizvode za sunčanje. Evo ovako, nadam se da me ovi vidite. Ništa nisam mogla napolje snimam, prosto gdje god sam bila zatvorena, imala sam masku, tako da me ništa ne bi čuli. I jako mi bilo vruće, tako da nema veze. Uglavnom, uzela sam neka čuda za sunčanje, ovako nešto malo još od kozmetike, ali snimit ću odvojen haul da ne pretrpam sada vlog. A hoću da vam pokažem eto kako sam osmislila da upakujem poklončić Milici. Što znate, ja rođendane obožavam i to više volim tuđe rođendane nego svoje. Uzela sam ove sad čokoladice koje mogu da napunim. Uzela sam krep papir koji ću... Kojim ću da ispunim prostor? Ne znam da li mogu ovako da... Ali, pokažem. Uglavnom, ovo je kutija. Samašno, ne znam li vidite. Ovo je neki 3D balon koji sad vidi cijelo moje sobo. Evo ovako. I to sam ja sad zakačala. Morala sam probušim rupu na kutiji. Morala sam ovako da probušim rupu da bi to sve stalo. Evo, ovdje je poklončić. I ovdje sam već neki bombonicu bacila pa ću sad to nekako da sredim i da vam pokažem na kraju kako izgleda. Ovako možda, stavila sam ovdje deo papira, sad ću ovdje još da dodam, tako ću da nagužvam i onda ću tu stavim čokoladice pa da ispod bude poklon nekako mi kao zanimljivije, da je treba malo više vremena dok dođe do poklona. Neću vam pokazujem šta sam mi uzela, kao malo mi je to neukusno, uglavnom vidite da je i se fore nešto čminke. Sad ću da ovo upakujem do kraja i jako se radujem, nadam se da će se dopadan poklončić, baš se radujem iskreno. A ovako će izgledati kutija kad se otvori, ovdje je čestitkice, sad ću da je ispišem. I ovdje su ovako slatkiši, tu je papir i dole ispod poklon, tako da se nadam da će da se obraduje. I vidjet ću ako Milica bude raspoložena malo da se snima. E, ovo me mnogo raduje u vezi leta, a to je divno voće, tako da sad malo odmaram na terasi i... Iskreno, najpametnija stvar ove godine koju sam uradila, a to je kada smo Jovani sređivala terasu, jer stvarno mi sada toliko znači. Znači, bukvalno ono toku dana kada hoću samo se iskuliram na 5 minuta, stvarno mi baš dobro dođe. Ovo su maline, kupine i borovnice, tako da se baš radujem da ih jedem. Ne zgodim mnogo dobro. Da vam pokažem maskicu što mi je stigla s AliExpressa. Znači, stigla je nakon, ne znam, jedno, 2-3 mjeseca sigurno. Ali dobro, eto, stigla je. Sviđa mi se, samo sam mislila su ovo stvarno šljokice, nego ovako je kao slika, ne znam li vidite, ali baš lepo čvrsta i lepo prijanjena na telefon. Jedino što ja razmišljam da u augustu promenim telefon, sad vidjet ću, ali 99% ću tu raditi. Tako da, eto, koristit ću još malo dok mi je ovaj telefon u funkciji. Vidjet ću, još se razmišljam što da radim, ali mislim da ću da menjam telefon. Dobro bi mi došli iz vide. Ali o tom potom neću još ništa puno da pričam, kad bude vrijeme, čućete. Brzinski sam snimila sada video, moram podelim sa vama oduševljenje. Imam na očima hudinu senku iz one palete koje sam uzela, one male, Nudes, znači predivno. Samo sam je prstom utrpkala, izblendala malo sa ovdje u pregibu. Predivna, znači gotovi ste za sekundu, izgleda kao da ste se ne znam nekoliko trudili. Kočila mi se noga, ja sam pokažem majčicu. Da li me vidite i da li ovaj ugo retardiram previše. Uglavnom, ova majica je iz Springfielda, samo se mi mislim zimno su još uzela, ali dobro. Verujem da oni stalno imaju nešto toliko slično. Ima ove krnerice, samo što se gužva nenormalno, ovako izgleda i ovdje ima kao da se veže. Ovako, jako slatka, divan je materijal, ali se gužava nenormalno, ali mi se mnogo sviđa, nisam je do sad nosila, iskreno sam izboravila da sam je kupila, tako da sam je sad uzela. Iskoristila priliku, sad ću za Milicu da vidim kada kreće, jer sam uspjela s njim video, mislila sam da neću, tako da sam ponosna i ja čekam da je dan poklon, znači ne znam koliko sam uzbuđena. Ja nisam materijalista, da me ne shvatite pogrešno i da ne mislite kao da ja to gledam samo sa materijalne strane, ali ja obožavam rođendane i obožavam da nekome pravim iznenađenja i ne znam, nekako volim da uložim vrijeme i trud, da nekog obradujem i šta god je to, znači bukvalno da je to neka najobičnija sitnica, nekako, ne znam, volim poklone i volim rođendane, iako se rade. I eto, bala me malo glava danas, ali sam dobro, držim se. I eto, inače imam lak na noktima, ovo je, kao što vidite, nestručno naneto, šalim se, ovo je Flormal Raw Lak, nisam sigurna koji, ali za 3 dana bi trebalo da im kod Milice konačno da uradim gel i ne znam koliko se radujem.
Evo, sela smo u Despacito, postaću inventar ovde. Milica, ćeš da se javiš pre nego što slikaš. Ja sam već počela. Evo, ja sam pastu neku uzela. Milica je uzela šnenokle koje... Ja se izvinjam, moram da pregledam. Slobodno, slobodno. Ono ga balončić. Ja to, Milici se sviđa poklon da javim.